jedan, da kažem, težak turnir za nas posle dobre sezone, gde smo stvarno, da kažem, ostvarili jedan nezaboravan i veoma veliki uspeh, gde smo imali 16-0, ipak ta takmičenja, ta, kažem, drugi rang takmičenja u Srbiji, ima mnogo puno ekipa, mi smo, na primjer, dva regiona spojena i mi smo od tih, znači, da kažem, gore od Bora do Vranja ostvarili tih 16-0 bez poraza. Znamo da nam dolaze tri veoma dobre ekipe koji imaju veliku tradiciju i dugu. Sloga Kraljevo znamo da je dugogodišnji član prve lige. Zemun Fito formacije po meni možda i favorit Blagi, imaju jednog reprezentativca kadetskog i još par njih koji konkurišu za mesto u reprezentaciji. Što se tiče Sombora, znamo da je sigurno grad košarke zbog Nikole Jokića, o njima ništa ne znamo za sada, ali vidjet ćemo. Znači, mi ćemo damo svoj maksimum, pokušat ćemo, ovo to što se igra pred našom publikom, da ostvarimo što bolji rezultat i nadamo se igranju u finalu protiv Zemuna, jer je na programu, znači, u nedelju baš taj meč.